Poštovani gledoci, nova tema biće otvorena u Beogradskom studiju. Tamo je moja koleginica Danijela Perović. Ostanite i dalje uz Srbiju online. Hvala Tamara, tako je, nastavljamo iz Beograda. Da podsetim da kasnije ćemo rešavati vaše komunalne probleme kada ćete moći da se uključite u našu emisiju i kažete sve ono što mislite o funkcionisanju komunalnog sistema. Mi sada prelazimo na našu novu temu. Pričamo o e-šalteru koji jeste zaista novina i jeste bio povod da NALED dodeli priznanje upravo Republičkom geodetskom zavodu za reformatora godine, a nagradu je naravno primio Borko Drašković, direktor ovog zavoda. Međutim, sa mnom u studiju Srđan Popović ispred RGZ i pričamo o e-šalteru. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. E sad, značajnu ulogu na putu ka digitalizaciji je usluga katastra i katastar ima projekat unapređenje zemljišne administracije u Srbiji. E sad, u saradnji sa kim sve realizujete ovaj projekat i kako to izgleda i šta tačno znači za nas građane ovaj projekat? Pa, u suštini, projekat je prvenstveno podržan od Svetske banke. Znači, u okviru samog projekta, jedan deo, da kažemo, i sam e-šalter, odnosno aplikacija e-šalter. Sama aplikacija, znači, razvijana je uz pomoć, odnosno i podršku vlade Republike Srbije, NALED-a, Fonda za dobru upravu vlade Velike Britanije. Osim, da kažemo, tih međunarodnih institucija, veliku podršku tokom procesa samog i planiranja i razvoja sistema pružilo je, da kažemo, Ministarstvo građevinarstva, Ministarstvo pravde, javni beležnici i, da kažemo, sve druge državne institucije koje, da kažemo, u svom radu donose neke isprave koje su od značaja za evidenciju koju zapravo vodi Republički geodetski zavod. Kada se odlučimo da kupimo neki stan ili nepokretnost, evo na konkretnom primjeru, dakle, da objasnimo još jednom građanima, da se dosta u poslednje vreme o tome pričalo, ali eto, nije loše da podsjetimo s obzirom na to da se radi o novini. Dakle, dosta se vremena štedi građanima, dosta truda, pa možemo reći direktno i novca, jer neki kažu vreme je novac. Pa eto, na koji način pomažete građanima ukoliko se odluče da kupe neku nepokretnost? Dakle, šta su sada olakšice? Pa ovako, primarno da kažemo gdje će se te olakšice najpre videti jeste ušteda u vremenu, odnosno sama efikasnost. Kao što i sami znate, prethodno je bilo neophodno posjetiti više šaltera kako bi se cela procedura kupoprodaje nepokretnosti realizovala, a sada, ukoliko, da kažemo, građani imaju svu potrebnu dokumentaciju i ukoliko imaju popunjene poreske prijave, sve što treba da urade zapravo je da posete javnog beležnika koji nakon toga po službenoj dužnosti prosleđuje sve isprave Republičkom geodetskom zavodu, a Republički geodetski zavod nakon toga svim ostalim državnim institucijama. Samim tim ušteda u vremenu je izuzetna jer građani ne moraju više da posećuju više šaltera, a sa druge strane nama kao Republičkom geodetskom zavodu ovaj sistem daje mogućnost da skratimo rok potreban za evidentiranje te promene na nepokretnosti, odnosno pravima na nepokretnosti. Tako da je rok zapravo sveden na 5 dana, ne duže, i to je ujedno velika ušteda u vremenu. Osim toga, sam sistem... A koliko je do sada trajalo? 20 pa, znači, i ne? Da, okvirno 25 dana je potrebno bilo da se taj postupak realizuje. Pored, znači, vremenske uštede, istakao bih i sigurnost, jer je u pitanju informacioni sistem, samim tim svaki trag je vidljiv. Sa druge strane, time sprečavamo na neki način onu pojavu duplih prodaja, a svedoci smo da je toga bilo u prethodnom periodu, tako da ovo je još jedna, da kažemo, mera predostrožnosti. Koraka sigurnosti za građane i kupce. Apsolutno. Sad, da li ima razlike u zavisnosti o kom tipu nekretnine se radi? Pa sa aspekta sistema nema. Zapravo, procedura je uvek ista i ono što građani treba da znaju jeste da je dovoljno da posete javnog beležnika i time završavaju sve aktivnosti vezano za kupoprodaju. Sad, kada govorimo o zahtevima, koliko je njih bilo do sada? Dakle, koliko vam se građana obratilo, da tako kažemo? I eto što kažu vaši podaci, da malo se dotaknemo statistike. Pa, statistički posmatrano, od momenta uvođenja sistema e-šalter, RGZ je primio blizu 160.000 zahteva. Samim tim, u svakom zahtevu, da kažemo, moraju učestvovati minimum 2 stranke u postupku, tako da očigledna je računica, da kažemo, koliki broj građana je učestvovao, odnosno koristio sistem e-šalter. E sad, kada govorimo o primjeni ove nove mere, da li to znači više posla za radnike Republičkog geodetskog zavoda? Pa zapravo sistem je projektovan, da kažemo, tako
da olakšava ceo postupak. I to ne samo zaposlenima u Republičkom geodetskom zavodu, već i drugim državnim institucijama koji su takođe korisnici ovog sistema. Ono što je nama jako bitno kao neka povratna informacija koju smo dobili kroz obuke koje držimo i koje predstoje, tako reći, u narednom periodu, za sada jeste ta pozitivna ocena korisnika, jer u suštini sistem je napravljen da kroz par koraka se završava cela procedura. Samim tim, gubi se ona papirologija koja je ranije postojala, jer se sve završava putem računara. Tako da, uštede su velike. I vi ste držali obuke, pa kako to izgleda? Kakvi su vaši utisci? Pa, stoje obuke za ovako nešto? I ne samo Republičkom geodetskom zavodu, odnosno službama za katastar nepokretnosti, već i Poreskoj upravi i Agenciji za restituciju i, kako sam već i naveo, svim državnim organima, to već predstoji. Zaposleni su, mogu vam reći, pozitivno ocenili sam sistem, najviše iz razloga te jednostavnosti. Jer, znate kako, svaka novina je izazov, pogotovo za velike kolektive, kakav je IRGZ na prvom mestu. Ali, eto, da kažemo, utisak je pozitivan, ocene su za sada jako dobre, sistem izuzetno dobro funkcioniše i, naravno, bit će tu još usavršavanje i daljeg razvoja, ali vreme je pred nama. Kako se vi osjećate kao neko ko dolazi ispred institucije, odnosno zavoda konkretno, koji je proglašen za reformatora godine? Pa, znate kako, to jeste, da kažemo, i velika titula i velika odgovornost, ali naravno to ne bi bilo moguće, da kažemo, bez zalaganja svih zaposlenih, odnosno celog kolektiva Republičkog geodetskog zavoda. Samim tim, to jeste, da kažemo, značajno iz razloga što je neko prepoznao sav napor koji, da kažemo, ceo kolektiv Republičkog geodetskog zavoda ulaže kako bi se, da kažemo, neke promjene dogodile, odnosno stvari krenule na bolje. Kakvi su još planovi i šta je trenutno, što je aktuelno i čime se bavite u RGZ? Pa, RGZ radi na mnogim projektima, između ostalog, evo ja ću se vratiti opet na e-šalter, kažemo, uz pomoć NALED-a, kako je već rečeno na početku, planiramo da obuke sada za jedinice lokalne samouprave, tako da to je ono što predstoji tokom februara. Sa druge strane, svi ste svedoci reformi koje je Republički geodetski zavod sproveo, također i sprovodi u budućnosti. Tako da vidjet ćemo šta će se dešavati. Šta biste izdvojili kao neku najznačajniju možda reformu? Dobro, to je šalter, ali pored toga, šta je ono? Jer znamo da RGZ zaista dosta radi i na toj digitalizaciji uopšte ide u korak sa tehnologijom i sa svim promenama u tome. RGZ se stvarno trudi, da kažem, ulaže izuzetne napore u sam proces digitalizacije i generalno informacionih sistema. Pored, da kažemo, je šaltera i ovog elektronskog načina komunikacije između državnih institucija. Od velikog značaja jeste koncept koji se još uvijek i razvija, ali trenutno svi smo svedoci toga, je Geosrbija. RGZ teži, da kažemo, koncept otvorenih podataka koji u Evropi već je odavno prisutan, tako da Geosrbija je jedan od potencijala Republičkog geodetskog zavoda u budućnosti. Šta taj projekat obuhvata? Sad, ako ste upućeni, ako ste se bavili time, naravno, eto, uopšteno da kažemo i to gledalcima. Pa, generalno, Geosrbija je, da kažem, jedna kolaboraciona platforma u okviru koje RGZ nastoji da publikuje podatke koje vodi u okviru svojih evidencija, a pored njih pokušat će da objavi podatke drugih državnih institucija. Tako da, to je, da kažem, jedan veliki i jako komplikovan proces, ali razvija se postepeno. Dobro, evo za kraj, planovi za neki skorašnji period i za neku i do kraja godine, naravno, šta je ono što je u planu? Pa, sa aspekta RGZ-a u planu je svakako, da kažemo, taj proces digitalizacije, proces upotrebe što više samih informacionih sistema u svim, da kažemo, aktivnostima kojim se Republički geodetski zavod bavi, tako da promjene tek predstoje. Hvala vam, eto, na izdvojenom vremenu. Puno sreće u daljoj digitalizaciji da. I osavremenjavanju, dakle, svega onoga, svih aktivnosti, dakle, koje imate, kako bi nama građanima bilo lakše. Hvala vam na poziv. Mi nastavljamo dalje. Poštovani gledaoci, idemo kratko na reklame, pa se vraćamo opet u Beogradski studiju.